Novog direktora kliničkog centra Niš mesecima očekuje pred svaku sednicu vlade. Iako se o tome prema još nepotvrđenim informacijama odlučuje unutar Socijalističke partije Srbije, njihovi koalicioni partneri iz Niškog URS-a poručuju da i dalje podržavaju svog kandidata, aktuelnog VD direktora Borislava Kamenova. SPS i druge stranke ne mogu sve kliničke centre da uzmu, valjda će nam ostaviti jedan. Znači, ne mogu i Beograd i Novi Sad i Kragujevac. Mi ćemo... Pa slušam ja, kažemo četvrtka do četvrtka svašta, kad je vlada. Ali, znači, mi ćemo učiniti sve da zadržimo trend uspešnog rukovođenja kliničkim centrima. Pre desetak dana Zoran Radovanović, član Socijalističke partije Srbije, izjavio je kako je njegov izbor za direktora kliničkog centra gotovo zapečaćen. Po rečima premijera i ministra profesorke Slavice Đukić-Dejanović, pošto moj konkurs još uvek nije završen, ja sam imenovan od strane upravnog odbora, a izbran i sledi imenovanje od strane vlade, konkurs nije zastareo, tako da je to samo formalna priča. Aktuelni vršilac dužnosti direktora kliničkog centra Niš, Borislav Kamenov, na tu funkciju postavljen je pre više od godinu dana, umesto penzionisanog Srbobrana Trenkića.